Ja sam Tanja Tatomirovic, radim u Microsoftu već 3 godine I vodim komunikacije I poslove društvene odgovornosti za Srbiju, Crnu Goru, Kipar I Maltu. Inače sam student doktorskih studija na Fakultetu dramskih umetnosti na smeru menadžmenta kulture I medija. Završila sam Fakultet političkih nauka, master studije završila na političkim naukama na smeru komunikologije, ali sam odlučila da odem u malo umetničkije vode, što I nije loše u 42 godine. Pre Microsofta radila sam na mnogo raznih poslova u mnogo raznih oblasti I to me je zapravo oplemenilo na neki način I stvorilo situaciju da mogu da se snađem skoro kao riba u vodi gde god da me bacite. Radila sam u Višem trgovinskom sudu, koordinirala rad 18 trgovinskih sudova u Srbiji, radila u Petrohemiji gde je u pitanju bila samo I isključivo krizna komunikacija, pošto je Petrohemija najveći zagađivač u regionu. Nemojte im reći da sam ovo rekla. Radila sam u telekomunikacijama, a radila sam I kao profesor u srednjoj I osnovnoj školi kao nastavnik I bila sam razredni starešina. Ako me se neko seća iz tog perioda, nemojte to da mi kažete. Umeđu vremenu sam napisala jednu knjigu koju koriste studenti nekih društvenih fakulteta. U knjizi se priča o Mussoliniju I njegovom mikrofonu, odnosno radio propagandi za vreme Drugog svetskog rata. Posle toga sam bila kritičar jedne knjige, možda ću vam reći koja je kada se budemo videli, a sada imam čast da budem lik u jednom romanu. Roman će izaći iduće godine, pa ćemo iduće godine pričati o tome. Kažu mi da moram nešto da vam poručim. Završavajte sve što počnete. Vidimo se u subotu 28. na konferenciji.